Još jednom vas pozdravljam, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto, naravno pre svega zahvalnost Mercury X tipu, zahvalnost Gigatronu, zahvalnost na kafi, zahvalnost Fashion & Friendsu i Dečko Caru, koji su napravili novu kolekciju majica i ostalih artikala i meni su dali na poklon ovu. Ako Uroš bude bio dobar gost, dobit će i on neki poklon na kraju. Sad ćemo da vidimo, ima test će da bude u narednih pola sata sat. Uroš Spajić, fudbaler, reprezentativac. Uroše, hvala na razgovoru. Nismo se našli za razgovor u najboljem trenutku. Pa, nažalost, tako je ispalo, ali šta znam, život piše čudne romane. Mislim, svakako da bi bio srećniji da se pripremam sad za Katar, ali tako je kako je, mislim. To što se izdešavalo, izdešavalo se, ostalo iza mene, sad gledam napred i jurim da se oporavim i tako je, tu sam. Nije mi loše, ne želim se. Povredio si koleno i ono što bih volio da znam, naravno, jeste da mi ispričaš kako teče taj oporavak, kako to izgleda za one koji možda ne znaju koliko je to teško, koliko je to naporno, koliko je to stresno. Ali prva stvar koju sam htio da te pitam, koliko ljudi te sad zove kad ne igraš? Da li te zove isti broj ljudi ili manje? Pa manje, moram da budem iskren, ali pa vidiš, šalu na stranu, stvarno taj šok i kada, mislim, imao sam raznih iskušenja u životu i u fudbalu i svašta sam proživeo, ali nekako ova povreda mi je stvarno poseban neki ispit, tako gledam. Jer prvih par dana nakon svega što se desilo sam baš bio psihički pao. Mislim, veliku zahvalnost dugujem svojoj porodici i ženi i najužim prijateljima koji su bili stvarno uz mene, ali taj trenutak, tih par dana je stvarno košmar. I onda posle toga kad shvatiš da život ide dalje, će to da prođe, kreneš. I eto, krenuo sam polako, imao sam nadu za to svjetsko prvenstvo, to mi je bila stvarno velika motivacija da guram i psihički me to podiglo opet i posle operacije doktor koji je rekao da imam šanse i to me nekako guralo, nosilo me. I međutim, eto, kod mene se ništa ne dešava, ništa ne ide, tako jednostavno, nekako sam to i sam naučio. I eto, sad, dva mjeseca unazad, išao sam na kontrolu, ispostavi se da mi nešto nije okej. I opet pad, psihološki opet udar, intervencija, to se tako zove operacija, znači operacije, bez obzira. Pa i eto, malo zanimanje, opet vamo tamo i sad štake, ponova procedura, opet to sve dok se prođe, ali evo, sad sam završio s tim. Krenuo sam ponovo polako, sad bi trebalo idem tamo opet na testiranje, na treninge i nadam se da će sad biti okej, okay, eto, to je to. Da li možeš da kažeš koji je to trenutak kada si se najteže osjećao, da li je to bilo dan kada si saznao koliko bi trebalo da odsustvuješ, koliko je dugačak oporavak, kada si saznao težinu povrede, kada se to desilo, ko je prvi koji ti je prišao, da li si razmišljao o tome da možda nije teško, šta se dešavalo u tim trenucima ako ti se priča o tome, ako ti se ne priča, pričat ćemo o drugim stvarima. Da, pa nije mi problem stvarno, mislim da i ljudi koji se bave i korisno, mislim, ima dosta momaka koji se bave i ja sam imao, ajde da kažem, tu sreću da se povredio ovim godinama kada sam opet nešto uradio. Mnogo momaka ima koji se povrede ranije pa propadne cela, mislim, potencijalna karijera jer je povreda jako ozbiljna. I da ti kažem, najgore mi je bilo to veče posle povrede, opet postoji neko iščekivanje, neka nada da nije strašno i ono sve sebe motiviše, ajde, nije probao, ono, na štakama sam bio, ali malo sam, nije mi bio toliko velik otok, malo sam stajao na tu nogu, ovo, ono. I ajde, i doktor tamo koji me testirao, kao, možda nije. Mislim, svaki doktor se ogradi, ali kao 50-50. I onda ti ulije neku nadu i međutim onda taj drugi dan kad sam išao na magnetnu rezonansu i to saznanje da je baš loše, to me baš pogodilo. I nekako sav taj strah koji se skrivao je isplivao. I onda bilo je tu svega i suza i ovako i onako i baš je bilo teško.
Svima oko mene, okruženju, mislim, ja sam svaka čast i moj ženi i mojim roditeljima kako su podneli da oni prikriju, a da mene podignu, jer isto to bitno jako u tom trenutku. Ali eto, tih 3-4 dana pakla, ajde da tako kažem, mislim, imam mnogo gorih stvari u životu, naravno, ali meni je tako u tom trenutku bilo loše i onda eto, posle toga shvatiš da stvarno, da od toga nema ništa, od tugovanja nema ništa, da život ide dalje, da mora se okreneš vedrim stvarima, da se posvetiš sad tome da se oporaviš. I tako sam nekako tražio neku pozitivnu energiju, ponovo izvlačio da bi se motivisao, da bi se vratio psihički pre svega. I eto, guram polako, tako da bit će valjda okej. Koje su to reči koje treba uputiti nekome koji je u takvoj situaciji? Pa teško je da nema sad nekih tu specijalnih reči. Glavno, važna je podrška najbližih. Važno je da, mislim, tu ne postoje neke reči, čovjek mora da se sam nekako, da se osvesti. Jer u tim nekim momentima ti je baš teško i ja sam zamislio kada to nikom nisam ni rekao, da sam imao u tim trenucima želju da završim sa fudbalom. Znači, dokle to ide, mislim, to je ono stvarno posljednje što bih uradio. Ali sam i to mi je prolazilo kroz glavu. Zato ću ti kažem koliko je stvar što ti pada na pamet. Ali eto, sve prođe i to, mislim. Tako da sad ne razmišljam daleko od toga da eto, to ostaje iza mene. Desilo se što se desilo, ali idemo napred. Tako da, što kažu ljudi, predaja nije opcija. To je između ostalog i povreda koja zahteva oporavak koji ne samo da je psihički težak, već i fizički, to jako je bolno. Pa jako je bolno to istezanje, koliko sam video kod igrača kada se vraćaju ti ligamenti meniskusu, to stanje koje je prirodno, savijanje te noge, to suze ide, ili tako? Jeste, bukvalno suze ide. Pa vidi, iskreno ti kažem, to mi je bila pesma. Kroz onaj, jer opet nekako drugačije podnosiš, jer znaš da moraš i da je za tvoje dobro. I onda nekako se pripremiš na to i koliko god da je stvarno bolno i neprijatno, ali progura se. Iskreno, mislim, mnogo je teže kad psihički, kad padneš i kad dobiješ tako neki, kad si u nekom rastrojstvu, nego kada prolaziš kroz to. To mi je bila pesma, iskreno, mislim, kad kažem, jeste stvarno, jer sam znaš da je neprijatno, bolno i sve, ali opet kada znaš da mora i da je za tvoje dobro, opet lakše podneseš. Tako da, prošao sam kroz to i mislim, to mi je sve posle bilo onako, što mora da se uradi. Ima li neka, ne znam, neka stvar koju si radio, a koja ti je olakšavala tu situaciju, a da je nisi radio ranije? Da li si možda pročitao nešto? Da li si pogledao neki film? Da li si neku pesmu slušao? Da li si promenio ishranu? Pa, što se tiče ishrane, stvarno tu sam totalno se opustio. Mislim, ne, pazio sam da se ne ugojim, mislim, to je bitno, ali sam onda dao duška, onda mamina kuhinja, ovo, ono, malo žena. I tu sam se opustio sa te strane, ali trudio sam se, bili smo tada u Istanbulu, ja sam dosta vremena proveo tamo sam radio poravak i onda se trudio da me nadrži mjesto, da izađemo malo, iako sam bio na štakama, ali opet da negde, da smo na polju, da nešto se dešava, da ne budem zatvoren u kući non stop. U međuvremenu, naravno, prvi taj period, i to mi je teži period nego ovo savijanje, gde mora da ležiš konstantno, gde nisam mogao da spavam i to noću i to sve, da ne patetišem. Ali, eto, tu je Netflix, tu je karte, igrali smo karte. Tako su te puštali da pobeđuješ zato što nisi raspoložen. Ma kaki, moja žena, pusti, nema šanse. Ali, a dobro, sve je to. Mislim, gledam iz te strane, da se nisam ovako poredio, nikad ne bi bio ovoliko dugo s porodicom. Prvi put sam u životu bio na sobstvenoj slavi, lupam. Nikad duže vremena nisam proveo u Beogradu. Mislim, ima to sve opet nekih
Mislim, crpiš neke pozitivne stvari da bi imao energije za ostalo. Tako da sve to, eto, ja gledam to kao jedan ispit u mom životu i trudit ću se da prođem kroz to kako treba. Na kraju krajeva i sve dok si radovao u svojoj kući, stanu. Jeste, da, pratim sve, da. To je muka, ali dobro, znaju ljudi. A čekaj, ovaj period si, ako sam te dobro shvatio, taj period tokom oporavka si iskoristio i da se konačno oženiš, je li tako? Jeste. Prekratio si vreme, ajde sad, mislim, Marija će verovatno gledati ovo, prekratio si vreme, rekao, ajde nešto da radimo, ajde da se uzmemo. A nije, mi smo se uzeli... Mi smo se uzeli pre nego što se ovo desilo, ali planirali smo tu svadbu i nikako da proslavimo to kako treba. Jedna godina korone ne može, druga godina ne može i treća sad je sve bilo isplanirano. Ja već poslao pozivnice, sve kako treba i onda se desilo što se desilo i propade opet. Ali evo, kum mi se ženi u maju, onda ću ići na njegovu slubu. Eto, lepo. Tako da, ali dobro, eto sad, mislim, bit će slavlje, Bože zdravlja, proslavit ćemo. Izvini, ja sad možda malo preterujemo kod tih povreda, ali ti si imao i dva puta si lomio nos, jesam u pravu? Ma da, nosam, da, dva, tri. Tri puta, da. I vidio sam te sa onim maskama kad si igrao i to je bilo, i čak na jednoj fotografiji na svom Instagramu imaš fotografiju gde protivnički igrač nosi masku i ti nosiš masku. da, to ne je znam... bilo u Anderlechtu, ja mislim. Mm-hmm. O, jeste, bravo, da, u Anderlechtu je bilo. Pa da, jeste, imao sam tih nekih pehova, ali čovjek, dok si sposoban da igraš, sve zanemaruješ i sve možeš da nekako izneseš. Tad mi nije pogotovo tim godinama niti se razmišljao, niti... Naprimjer, sad bi možda se razmislio i zamislio da li da igram, da li neko te čukne malo, opet moraš da operišeš, opet moraš sve kaki, to je... I išlo samo od sebe i tako prošlo. Ali nekako... Kroz celu moju karijeru me nekako prati to i zato sam bio i pao toliko sad kad sam se povredio da... Kad god treba da uberem neki plod mog rada, nešto me sastavi. I to se dešavalo, mislim, opet... Pa kasnije se opet nekako to vrati sve. Neka druga se otvore, kao što je u životu. Jedna se zatvore, druga se vrata otvore. Ali nekako uvijek tako. I onda kad me i ovo sad sastavilo, jer sam svesno rizikovao, ja sam imao ponude na zimu i dugogodišnji ugovori, 2 i 3 godine. I nekako sam, nisu mi se svidjeli ti klubovi i rizikovao sam. Svesno, koliko miliona igrača je i to radi, sve. I ja nikad nisam imao problem sa povredama, generalno, ajde nosi to, ti pehovi neki, ali sad... Bio sam generalno zdrav. Sve sam rizikovao da bi na leto bio slobodan igrač. I ono me baš to zastavilo. Da sam sad u situaciji i da nemam klub, i da sam povređen i sve tako. Ali jednostavno, eto, tako se iznameštalo i to je to. Nema šta. Tako je kako je. U fudbalskom smislu... Sa mnogim igračima sam sad razgovarao pred svetsko prvenstvo i u fudbalskom smislu nekako je za mnoge od njih taj meč protiv Škotske bio jako težak, a ti si bio svedok i meča protiv Škotske i igrao si u Portugaliji u tom meču u kojem je prošla reprezentacija. Kako je na tebe delovalo sve to i kroz koje si ti osjećanja prolazio? Šta je tebi prolazilo kroz glavu? Jesi li mislio da za godinu dana može da se promeni? Da li je moguće da postoje takvi ekstremi u životu? Ok, u životu još i gore stvari, ali u fudbalu, na primjer, u sportu? Pa eto, to je čista potvrda da u fudbalu ide sve nenormalno brzo. I totalno su dve dijametralno različite slike gde i... oko reprezentacije, šta se dešavalo, atmosfera sama oko reprezentacije, to su dve utakmice koje su neuporedive. Mi smo igrali, na primjer, tu utakmicu, ja mislim, smo bili kažnjeni, bilo je bez publike. Nekakav ambijent, cela ta atmosfera, nije se osjećalo, na primjer, mi smo išli u Portugal, gde smo osjetili da kao da cela zemlja ide u Portugal. Nekako si imao tu energiju ludačku koja te nosila i naravno,
selektor koji uliva nenormalno samopouzdanje i sve to prati jedno drugo vuče. Ništa se nešto, ja sam ubeđen i verujem da u životu se ništa ne dešava slučajno. I jednostavno to je negde trebalo tako da bude. Verovatno nismo zaslužili tu Škotsku da prođemo, da neke stvari nisu bile kako treba. Jer sve mora da se skocka. I jednostavno, eto šta je život. Naprimjer, Aca Mitrović, na njemu se slomi da on promaši taj penal, a onda bude heroj i da gol za prolazak. To je eto, ali zašto? Zato što je dečko pošten, profesionalac, radnik, znaš i sam, i igra srcem za reprezentaciju i to mu se vratilo. Mislim, vratilo se svima, ali eto njemu specijalno jer se tako iznameštalo. Tako da eto, to je sve fudbal, to je lepota fudbala i zato je takva igra i zato je uživanje i gledati sve, jer nije nepredvidiv i dobro je da je tako ispalo. Mislim, ja mislim da je veći uspeh ovo sada nego da smo prošli Škotsku u tom trenutku. Da li ti je tokom dana pred utakmicu sa Škotskom i pred utakmicu s Portugalijom upalo nešto u oči što ti je dalo neki znak? Da li postoje neke takve stvari da počinješ da veruješ ili se jednostavno prepustiš pa vidiš šta će se desiti? Da li imaš neki osjećaj pred takve mečeve? Pa naravno da imaš, ali taj osjećaj se kreira kroz taj ceo proces, taj ceo ciklus, te kvalifikacije. Generalno nismo bili dobri. Bilo je ogromnih oscilacija, promjena sastava, nekaka tenzija, nekako se to osjećalo. Ti kao igrač, iako se trudiš da to ignorišeš, to deluje, to se osjeti. I sama priprema utakmice sa Škotskom je nemerljiva sa ovom u Portugalu. I tako je ispalo kako je ispalo. Eto sada, mislim da imamo ogromne šanse da će Bog da bude prvo dobro na svetskom, a posle toga imamo ogromne šanse i realne šanse gde se mi sve pitamo za evropsko prvenstvo. Tako da u totalno smo drugoj poziciji nego što smo bili tad. Mislim da je manje više bila ista reprezentacija, ali je totalno drugačija reprezentacija tad i sad. Nemerljivo. Kada se bude ovaj intervju emitovao, već će biti prikazana emisija na Radio Televiziji Srbije, intervju sa nekim igračima, između ostalog i sa Mitrovićem. I on je tad rekao prvi put javno, on je posle Škotske razmišljao da napusti reprezentaciju. Toliko mu je bilo teško. 7 dana nije ustajao. Ti si bio tamo svedok, video si sve to. Jest. I video si i Portugaliju. Pa jeste, ali eto, to je fudbal. Ljudi te jedan dan vole, drugi dan te mrze. Mislim, to je to jedna negativna stvar što se meni isto lično ne sviđa, što je to tako sve. Brzo se zaboravljaju neke stvari, eto, brzo se zaboravlja koliko nam je radosti doneo, koliko je golova dao. I onda se svodi na taj jedan udarac koji je, tu je i malo lutrija penal, tehnički udarac izveden dobro, sad da li će golman da pogodi, da li je 10 cm desno ili levo. To isto malo treba imati sreće. Ali tako te osude posle toga i to, i naravno da ti nije lako kao čovjeku koji znaš da se daješ 300% i koji želiš, niko nije više želeo od njega u tom trenutku da da taj gol. I verujem da mi to prošlo kroz glavu, jer svašta prođe, ali to ne verujem da ga dugo držalo. Mislim da je to bilo možda to veče i da je već sutradan rešio da radi još jače i vrednije. Tako da i to mu se vratilo i sad je heroj. Tako da, to je fudbal. Ja, na primjer, mislim, moj osjećaj da ga niko nije osuđivao. Nekako je to moj osjećaj. Možda vi imate nekako bolji uvid u to, ali meni se činilo da njega niko nije osuđivao. Znaš, tako da... Pa nije ga osuđivao, ali onako... Mislim, ne prijati kada osjetiš ono neko ni tako... Mislim, ne znam ni kako bih opisao to, ali... Nije to kao osuđivanje, ali opet je, ne znam, niko nije ni rekao bravo, taj Mitrović je dečko koji je dao toliko golova i igra kako igra i sve, nego je bilo sve negativno, ali to je deo fudbala. To je deo fudbala, tako da Mitar je zreo momak i na najbolji način je pokazao da je pravi karakter.
Znam da nisi osoba koja voli da govori i da priča o negativnim stvarima, pogotovo da ne iznosi detalje, ali ne mogu da te ne pitam na koji način gledati na naredno svetsko prvenstvo u poređenju sa onim prethodnim gde si bio. To svetsko prvenstvo na kojem si bio nije bilo idealno. Bio si, ne mogu kažem, čak ni svedok, nego saučesnik. Ti si bio tu, bio si i u slačionici, na treningu, i sa ekipom. I opet ja ne želim da pričam o detaljima, ali reci mi šta je bitno i šta je važno za ekipu da ona pokaže maksimum na terenu i da li ti se čini da ekipa u tom smislu zrelije odlazi na ovaj svetski šampionat? Pa, mislim da je ogromna razlika, slična priča kao sa poređenjem Škotska i Portugal, tako i sada i tada. Da te neke stvari koje se dešavaju pred početak svetskog prvenstva se jednostavno osete i utiču na atmosferu i na sve. I sad to su neke sitnice generalno i male stvari prave razliku, pogotovo na tom nivou. Na primjer, mi smo prvu utakmicu igrali, pobedili i svi su u očima javnosti, svi su bili da je to, da je sad prava priča i da igramo sa utakmica pred, to jest na dan i večer pred Švajcarsku, to je bila nenormalna euforija i nekakva pozitivna energija i sve to stoji. To jeste reprezentacija, zato je reprezentacija i klub je po meni nemerljivo, jer to je neki osjećaj, to je ljubav koje ljudi koji gledaju ti pružaju i to se osjeti, to ne može da se ne osjeti. Međutim, eto, opet te neke sitnice prave razliku, na primjer. Jer da je sudija svirao penal kad su oni uvatili Mitra kao u ringu, ko zna u kom bi pravcu otišla utakmica i mi bi tu utakmicu pobedili i ništa se ne bi pričalo šta se dešavalo pre toga i to. Ali opet, onaj gore, opet nešto tu, bar ja tako verujem, da opet ima sve svoje zašto. Tako da, i nismo ni otišli na to svetsko prvenstvo kao što sada ćemo otići sa tolkim elanom, sa tolkim pozitivnim iščekivanjem, nego smo onako otišli, tu smo, grupa je teška, što kažemo mi, pobićemo se pa šta bude. A sad je druga priča, sad je nekako se osjeća, imam sami međuljudski odnosi u reprezentaciji i to drugarstvo se osjeti i van terena i na terenu i vidi se kako ljudi, svaki igrač pojedinačno izgara na terenu i ko je na klupi, ko nije, sam mister je rekao x puta da je oduševljen igračima koji su na klupi, koji ne igraju, kako se raduju, toga nije bilo ranije. Ja sam generalno odigrao jako malo utakmica, koliko dugo sam u reprezentaciji, šta sam sve video i stvarno se to osjeća i to je ogromna razlika kako je bilo i kako je sada. I na kraju krajeva i rezultat to pokazuje. Eto, sada je priča da nikad nismo igrali bolji fudbal. Znači, sad je totalno druga neka priča. Tako da ja mislim da sve svoje ima zašto. I čusto verujem da tako i treba da bude. I verujem da će momci opravdati očekivanje i da će biti zadovoljstvo gledati nas. Nadam se. Rekao si baš da si dugo u reprezentaciji, ako se ne varam, 2015. protiv Jermenije, tvoj debi, da, kod Radovana Ćurčića. I video sam neki intervju u kojem kažeš, pomogli su mi ostali igrači, bili su tu uz mene. I rekao si, ne želim uopšte pominjem, baš sam našao to negde, ne želim uopšte pominjem imena, svi su tu bili uz mene, svi su mi nekako govorili. Sećaš se tih stvari? Sećam se, dobro, ja sam Pa ne znam, to je stvarno, to je specijalan neki osjećaj i taj neki pozitivan strah kada treba da debituješ za reprezentaciju, bez obzira što je bila to jedna utakmica kod kuće Jermenije. Nije bila neka utakmica velike važnosti, ali svejedno, to je ogroman teret, ali na primer, pozitivan. Ali na primer, da, to jesam rekao, ali Bane mi je dosta pomogao. Bane, igrali smo zajedno tu utakmicu, on igra štopera. I iznuri smo to lepo, dobili smo 2-0, tako da pozitivan je bio. Ali, na primjer, eto, ja kažem,
koliko dugo sam u reprezentaciji, generalno nisam igrao mnogo. Zato si ti stavio onu fotografiju sa Banetom Ivanovićem na Instagram. Možda je to kao neki znak zahvalnosti. Ti ne komentarišeš dole, ti staviš fotografiju i to je to. Pa ne znam stvarno šta bi, ono, gledam svako i piše svašta i to. Ja samo stavim, pa neki ljudi kontaju kako njima lakše, kako im više odgovara. E, kada pričamo to o fotografijama, mislio sam kasnije ti postavim to pitanje, međutim, dakle, fotografije, brat, mislim da ima negde sa tatom i mamom neka fotografija, supruga, i mislim da je supruga najčešće na fotografijama. To sad, mora. Dobro, okej. I samo ti kažem, Marija je stvarno fotogenična, lepa žena, stvarno izgleda, upoznao sam je u Briselu kad smo bili, stvarno jedna lepa, šarmantna devojka. Hvala. I, međutim, moje pitanje je zapravo, moj utisak je da posle toga po broju fotografija, posle porodice i Marije, naravno pre svega, ide Ivan Obradović. Sa njim imaš gomilu fotografija. Pa da, znaš i sam, ti si bio kod nas u Briselu. Pa nema šta, mislim, ja i Ivan smo ono, imali taj period gde smo bili nerazvojni u Briselu i lep, jako lep period, uspešan. Tako da, da, pratile su to i slike. Još sam ja bio mlađi i ja sam voleo svašta da slikam, da se to da prikažem. Onog sad malo, da, sad malo i smanjio sam dosta, ne želim da jednostavno objavljujem sve i svašta i moju privatnost, čuvam za sebe, pokušavam i više se fokusiram da stavljam tako neke profesionalne slike sa utakmica, sa treninga i to. Ali da, tad sam ja voleo da slikam, ko i svi, mislim, u ostalom to je tad bilo in, tako da selfie to da, tad bilo, da. Ali da, bio to lep period, bili smo šampioni i dan danas da, niko posle nas nije, Anderlecht je dosta pao. Tako da je lepo uspomena, bilo nam je lepo tamo. Igrali ste i tenis, ima neka fotografija kako ste igrali tenis. Ti si igrao tenis u Anderlechtu neki... O jeste, da, ma svašta, dobro, to je bilo da i tenis i onaj... Tekbal smo tada, ja mislim, nije još... Ne tekbal, nego... Padel ili... Padel, bravo. Padel i to smo, svašta smo igrali. Bilo nam je lepo, stvarno, lep period. Posle došao i Markec. Da. Pa je bilo. Markec je čudesan dečak. Znači, on je mnogo zabava. Mnogo zabava. Da. Lepo si rekao, da. Da, bilo nam je super. Tako da, lepo uspomeno. Svakako. Izvini, s obzirom da podcast daje mogućnost da se baviš raznim stvarima i da šta god uradiš je dozvoljeno, ja sam bio poslao Ivanu poruku pred razgovor da ćeš ti doći, znaš, i rekao sam isto to za slike i on mi je poslao sad audio poruku, ja sam ne znam sad da li da pustim 16 sekundi, da li da pustim ili ne, ovo, pripremite da se i bip i da se iseče u montaži. Čekaj samo da čujem da imam. Brate, imali smo zanimljiv blam vezano za kavijar, ali on će te preispričati. I pita ga za naš kafeć u Anderlecht. A ljubite brat, pa se čujemo, čao. Dobro je, bezbedni smo. Ne znam da se čulo ovo. Jeste, kaže Igor da se čuo. Znači ga posle. A to za kavijer, to je cirkus bio, to je stvarno. Bio restoran jedan, tu da sam ja živeo bukvalno 20 metara. I riblji restoran, kao elitni, vamo tamo. I sad ja i Ivan, povremeno, smo voljeli da odemo... kao da se očistim, ribu. I ajde, otišli, jedan nije bila njegova žena, ja sam isto bio sam. I otišli mi na klopu. I sad, gledamo jelovnik, naravno, i sad kavijar. Ja nikad nisam jeo, on nikad nije jeo. I kao, šta je taj, što je to toliko skupo? Daj da vidimo kad ovi elita vole, daj mi da promo. Da vidimo šta je. I donosi mi kao, ajde, daj to. I donosi nama kavijar, sad to je ona kao konzerva paštete. I izvađeno, sve je stavljeno, to je tanjirić neki, da te ne slažem, tu nema 20 grama, bukvalno. Ja onako, mi gledamo sad, dobro, okej, mi kao ajde probali. I sad pojeli smo ono iz tri zaloga, razumeš? I sad ona konzerva stoji zatvorena. I kažem ja Ivanu, brate,
daj da otvorimo, ima ovo, mora da je samo stavio ono kulturno, kao kad ti sipa flašicu vode pa sipa da, malo da. I o, ja računam sad unutra je još. Međutim, ono je zatvoreno, ne možeš da otvoriš. I ja sad uzem, ja i on se smemo, ali ja vučem ono, pokušavam da otvorim. Neće. Ja rekao, ma daj, sad ću ja ovo konobara da zovem, daj, on kao, zovi i mi zovemo konobara i kao, možda nam otvoriš ovo. I sad on je lik kapirao da mi hoćemo da otvori on, da mi vidimo kao da nas on nešto ne vaćari. Da. A mi nemamo pojma, razumeš? I sad dolazi čovjek onako, sad onako ponizno, onako, znaš, kao, evo, izvolite, on rastavi ono, pitaj Boga kako on otvorio. I ovaj, i ono prazno. Ja i Ivan se pogledamo kao okej, spusti, kao na, sve u redu, kao i kad smo mi krali se smijemo, ta scena je bila legendarna. Ono, joj, rekao, nemoj više, molim te, sad sam jeo i nikad više. I stvarno, tad više nikad nisam ni pomislio da jedem. Tako da to ti je rekao 100%. Ali to je bila scena. Ivan je isto, Ivan je jako, jako duhovit i bio je Antonio Rukavina i pričao o nekim anegdotama kako ih je Ivan, kako se šalio na njihov račun. A taj kafić u klubu, to je bilo, ja sam taj kafić i video u Anderlektu, kaže kafić u Anderlektu. Ma kafić on misli na štek što smo mi napravili. A, da, u slačionici tamo, Bravo, da, ja i Markec i on tamo je bilo gde se zavlači ekonom, a mi smo tu napravili naš tek, doneli fotelje i to, i mi posle doručka tu se zakucamo. Taj je bio neki, isto, dosta utakmica se igralo i mi se zabodemo tu i pratimo, malo gledamo, pijuckamo kafu, jedemo, da, to nam je bio glavni štek. A tada je u Anderlektu, da li je to tad bio period da je tada u Anderlektu bio trener koji je sada trener u Gentu? Ivan Hezbuk, da. Ali da, taj period posle kad je Lazar bio isto, da, to je, on je bio tada. E sad, ja sam tad čuo od tebe i od Markeca mnogo anegdota u vezi sa pripremama kod tog trenera. Da li želiš neku da kažeš ili ne želiš, ne znam, možda ti trener ponovo bude on, ali pa evo, znam da je bilo baš neobične načine imao za team building. Pa da, to je legendarno, stvarno to je. Mislim, prvo što je fizički ono ekstremno naporno, a drugo što je to nije za sportiste, za nas, mislim, ono, ne znam, da se penjemo gore na neke litice, da ja sam, imam klip, ono, moguće da imam klip i dalje, ne znam koliko, ja mislim da se Markec nije ni peo. Markec se sigurno, nemoj da misliš, Markec se sigurno nije peo. Stup stoji onako i sad on se klacka i sad ti treba se popneš na njega gore, ne znam, on je visok, ono, desetak metara sigurno, i ti se popneš gore i sad to je, širina je ovako, znači ti sad treba sa dve noge da staneš na njega, da držiš na težu i da skočiš nešto se uvatiš. To je, ja ne znam, stvarno nije neprijatno iskustvo. Ok, ja probao sam i to, ali nije kao da sam uživao. Bilo mi ono, beži, treba se poredim nešto, završim karijeru tu na planini. Pa ne znam, bilo je svašta onda, ne znam, nekim. Mislim, to jeste donekle interesantno, ali on je malo preterivao, ono, loše vreme, kiša, pljušti, mi izađemo ko prasići, u blatu se valjamo, prskamo se, onim glumimo od tog asce, pa koga stigne, pa na cirkus. Bilo je svašta stvarno, to je s njim, ali oni sa svima tako, ja znam, i sa Mitrom, kad sam pričao Stefanom, i kod njih je identično sve isto. Imao je svoju neku rutinu i on je to tero i dan danas verujem da je to tako. Da, baš ću pitati Danijela Milićevića. Pa eto, pitao. 100%. Da. 100%. A mislim da je, ali sad ne moraš ni da potvrdiš, ni da komentariš, mislim da je jedno veče pustio ekipu i ostavio ih u šumi bez telefona da se vrate. Da, to je završni test. A da? Da, to je završni, kao podelimo se u ekipe po četiri i kombi te vozi, zatvorite kombi, sve četiri, ono, ne znam koliko ekipa ima, 10. Nema 10, lupam. 6-7 ekipa, koliko nas je, 30. Po četvorica i sad povez na glavu i u kombi i on vozi i u šumu negdje. I sad jedan dobije onaj GPS kao da, nemam pojma, ili ne lažem, mi treba da nađemo sami, kao, dobijemo mi neki kao putokaz nešto u prilike, ali kao da si u divljini, ubaciti u šumu i sad ti treba da nađeš. I onda oni negde u šumama čekaju, imaš jedan od ekipe, nosi ranac sa nekim senzorom i sad oni se sakriju u šumi
i s nekim onim laserskim puškama i u jednom trenutku te gađaju. I koliko puta te onaj senzor žmiga, ono bim, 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 i ako te, koliko puta te pogodi, kao što manje treba da bi pobedio. Joj, ma to je, prošto je to fizički, ti mora da trčiš, na, bojiš se pa trčiš, pa ovo, ono, istrči se tu, ko zna koliko, baš smo dosta istrčali, ja sam pao s nogu. Ovaj, i bio je ovaj Den Donker, ovaj Leander, koji je sad, što bio u Wolverhamptonu. Sad je West Hamu, ja mislim, ili ja sam bio, nisi siguran, nije bitno. I mi smo njemu dali tu torbu, pošto je on bio trkač, on je mogao da trči dosta. I mi smo bili u nekoj šumi tu i tu je bilo neko kamenje, mokro, ono, kiša pljušti. I on je u tom trenutku krenuo da sevaju, da puci. I on kako je čuo, on krene da sprinta, međutim krene nizbrdo. I on se oklizne, mučenik. I puf, puf, pade kolenom u neko kamenje, razvali se. Krene dečko da ćopa, ono... Ali oni dalje pucaju, znači oni ne prestaju, ono tu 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 tu. Ja poludeo, reku, ja svašta sam im rekao, nemam pojma, ali nešto je fora što se oni sakriju, ne zna ko puca. I sad dođemo dole, kad se sve završilo, mi vruće glave, ono, udavio bi ga, znaš. Ovaj, međutim, nisam ja. Njih je četvorica sam. Da. Ako ga god da pitaš, nisam ja. Nisam ja pucao kao nisam. Tako da to je bio, da, show. Imao si nekoliko promjena klubova. Pretpostavljam da ipak sa najvećim emocijom pričaš o Zvezdi, ali mi reci samo o iskustvima o Tuluzu, o Krasnodaru. Ja znam po nešto i nešto sam uspeo da pročitam iz tvojih intervjua i o Kašim Paši, ali, na primjer, imam utisak, o tome sam pričao sa Nemanjom Tubićem, on ima dobar kontakt sa Krasnodarom, on je igrao tamo. On kaže da je to klub do ovog trenutka dok se nisu desile ove užasne stvari koje se dešavaju, da je to klub koji se neverovatno razvijao i da su njihovi trening, da njihov trening kamp, stadion, da je to fenomenalno. Svemirski brod. Pa da, taj predsednik je prosto čovjek, ulaže i ulagao je nenormalne količine novca. On je napravio, da ti kažem, kada je napravio tu taj centar za klince, to je nenormalno. To je kao najbolji, najluksuzniji hotel u Turskoj. Znači, to je, izgleda, fantazija. Onda ne znam koliki broj terena. Pa eto, da idem do nekih, koliko je on fanatik i lud. Naprimjer, da deci organizuje sad prošle zime, ja sam još bio tamo. I pošto je bilo loše vreme u Krasnodaru i on je klincima organizovao, pošto oni obično imaju pripreme u Krasnodaru, je pre pauze, ok vreme. Međutim, u tom nekom periodu bilo loše vreme, oni nisu stigli da prekriju teren za trening. I on je organizuo, ne znam, tri privatna ona aviona da ih odveze na pripreme u Tursku da bi oni trenirali tamo. Znači, pritom za klince koji imaju 15-16 godina, nije sad to kao da im... da će promeniti život tih 10 dana treninga. Dokle ide on. Ali čovjek stvarno i voli fudbal i ulaže i napravio je resetove tamo tu regiju, taj park oko stadiona je fantastičan. To je stvarno, mislim, to da se nalazi bilo gdje u Evropi, bio bi najpoznatiji park u svetu, koliko to je prelep. To je cveće u milimetar iz raznih krajeva sveta posebno dovezeno. Teo je čovjek pandu da dovede, 1.000.000 € da za pandu. Znači, dok li ide. I statue neke, šta ja znam, stvarno svašta. I sam klub je odličan. Mislim, meni je bilo, ja na prvu kad sam dobio ponudu, zna Ivan, ja sam tada iskreno nisam bio zagrejan. Imao sam dosta pre toga ozbiljnih ponuda i da me nisu puštali. Onda kad je došao Krasnodar, pio sam ono onako, pa, ne znam, nisam ni znao za Krasnodar. Međutim, kada sam ono malo internet, Google, ovo, i onda kad vidiš stadion, pa rekao, aj, nije to loše. I kad sam došao tamo, stvarno, grad još uvek se razvijao tad. Sad je mnogo bolje nego što je bilo. I svake godine se video napredak, ali klub je bio baza za igrače je fantazija. Mislim, ja ne znam da li može bolje od onoga. Stadion isto, uslovi, ludilo. Znači, stvarno, Baš mi je bilo lepo i nekako mi ostaje žal tu što se sve nekako namestilo bez veze da sam otišao odande
jer je bio jednom trenutku i priča i da završim karijeru tamo i baš mi je bilo super svima i Rusija nam je legla i oni su dobro, ono, narod sličan nama i nekako se sve poklopilo, lepo, lepo mi je bilo. I ovaj, i eto, u suštini, lep period, lepo iskustvo, nema šta. I sad, sad ova situacija sigurno uticala kao i na, na sve, posebno na, na, na fudbal u Rusiji. Ali ispeglat će se to i to će proći, Bože zdravlja, da, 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 da ovo stane sve i to će da, sve, da se vrati na svoje. Ali ovaj, mnogo mi je bilo lepo tamo i uopšte nisam zažalio što sam otišao tamo. Daleko toga. Trener ti je bio i pominjao si tu u jednom intervju jedan jako talentovan čovjek, mislim se zove Murad Musajev. Bravo. Pa jeste, da, on je... Čujem se ja i s njim i sad, on me baš... Voleo me baš ovaj... Mnogo je dobar lik, mnogo dobar tip. Radnik i pošten i mlad i ambiciozan i nekako se to isto poklopilo. Imali smo te dve sezone najbolje u istoriji kluba, baš je bilo lepo i... I Liga šampiona, prvi put u istoriji. I ovaj, daleko smo dogurali u Ligi Evrope, nesrećno ispali. Tako da bilo je lepo, da je bilo dobrih rezultata. On je čovjek postavio neke standarde, napravio najbolje rezultate, počeli ga poštuju. Jer ono, kad dođeš iz akademije, svi su skeptični, naravno. I onda je, ali stvarno je napravio, je bila lepa atmosfera i lepo se igralo. I ovaj... Tako da, sada je otišao, ne znam, nisam sigurno na Kazahstan ili Azerbejdžan, čak ja mislim Azerbejdžan. Ovaj, ali eto, nekako mora, kao i svemu, mora sve da se poklopi da bi dalo rezultat. Ovaj, da bi imao dobar rezultat, mora sve stvari te, da se ispoklapaju, da sve legne na svoje. Kratko, u Turskoj, imaš li tu nekih utisaka koje bi podelio van ovih stvari o kojima smo pričali? Pa iskreno, ja ono kad s drugarima se šalim i to, mislim šalim, to je istina. Kad kažem sam sam kriv, kad mi kao, kako si kriv, ne razumem, nisi ti kriv što si povredio. Ali ovaj, i moja porodica i svi, sam sam kriv što sam rizikovao svesno. Sam sam kriv što sam odbio ponudu da imam sad ugovor i da, da nemam problem. Eto, sam sam kriv što sam svesno preuzeo taj rizik, mene x ljudi zvalo i ti nisi normalan, mislim, prvo to su bile i ozbiljne pare i sve, ovaj, ti razmisli dobro, ono, mislim, eto. A ovako što se tiče Kasimpaša, jednostavno, da kažem, ispala, jer ovaj, oni su bili u frci, bili loši rezultati, trebao im je štoper, nije im bilo da li je krkožično ovako, onako, i meni je odgovaralo na, da odigram, da igram, zbog reprezentacije, da imam utakmicu u nogama i da je doleti. I nekako, ajde, to je bukvalno slučajno ispalo i ovaj, dogovorili smo se u 10 minuta, bukvalno spremio stvari i ajde se, što kao da se stisnem ovaj, do leta da to odigram, mislim. Ali, uopšte, nije Kasimpaša odličan klub. Kasimpaša je klub koji drži čovjek koji isto je privatnik i ulaže, imaju odličnu bazu, ja mislim čak i jednu od najboljih u Turskoj, ako ne i najbolju. Ovaj, gde je sad, eto, pričam, ali redovne su plate, ima dosta klubova u Turskoj koji ne plaćaju, koji kasne po 3, 4, 5. Konja je bila druga na tabeli, nisu primili ljudi pola godine platu. Tako neke stvari... Tako da uopšte nisam zažalio u smislu toga, ok, klub, dobar je klub, ovaj, i lep je grad, Istanbul je sjajan grad, i to me isto povuklo, kad već ajde, Istanbul je super grad, tu mi je blizu, 3 mjeseca je ništa generalno, kad čovjek pogleda, 3 mjeseca prođe jako brzo, ovaj, ali nekako se nije dalo, eto, došao sam za reprezentaciju u martu, i jedini ja imam koronu od 25 igrača. Ajde opet kući. Pa onda opet ajde lezi, ajde treniraj, pa fiziku nabacuj, što pre ajde da se vrati, moram da igram. Pa opet to ispeglaš, pa opet sve kako treba, vratiš, odigraš. Ne znam, imali smo, ja sam odigrao 7 utakmica u tom periodu, 6 smo pobedili. Znači jednu nerešenu. Tipa. Išlo je dobro stvarno, napravili Kasimpaša najbolji uspjeh u istoriji kluba.
ubili Bešiktaš 3-0 tamo, znači sve to bilo lepo, ono, i okej, okay, imali smo dobru ekipu stvarno, ovaj, baš je bila dobra ekipa, dobri igrači, na primjer sad pola ekipe nema, jer su svi otišli, naplatili ovaj, dobru sezonu, ovaj, trojica igrača su otišla u Trabzon, jedan je otišao u Bešiktaš, i tako, znaš, baš je bila dobra ekipa. I ovaj, onda mi nije bilo ni loše zato što dobri igrači, dobro je bilo sve, ali eto, jednostavno ta povreda je ostala mrlja i ostalo je nešto što ću pamtiti po eto, lošem, u smislu da stvarno ono, nije moralo se desi ovaj, baš tad. Ali eto, to je, mislim, nemam, sad kad vratim film kroz karijeru, nemam za čim da žalim u smislu da sam nešto imao neki loš izbor. Jednostavno, ovaj, svuda sam bio zadovoljan, svuda sam bio srećan. Tako da to je najvažnije i svuda sam uživao dok sam igrao fudbal, to je najvažnije. E sad, jednostavno, povrede su sastavni deo isto. Nažalost, ovaj, tako se sve ispostavilo i iznameštalo. A to je to, mislim, prihvatio sam i teram dalje, bit će dobro. Toulouse je super, isto bilo mi je, ovaj, ja sam došao. Nine je bio u klubu i onda mi je bilo lakše, on mi je dosta pomogao. Da, Nine je bio, da. I ovaj, bilo nam je super, imali smo isto tad i opet je isto bila baš odlična ekipa. I bili smo jedno vreme četvrti, borili se za Evropu, neko ludilo, baš imali smo odlično. Pavle Ninkov, izvini, ja sad Nine, da znaju ljudi, tako je. I bilo nam je dobro, bilo je super, Toulouse je odličan grad, dole na jugu, lepo vreme, blizu Barsa. Uvijek ima nešto da se procunja. I tako, ono, klub je bio isto... Nije klub u smislu... ja kad sam došao iz Zvezde, gde su uvijek najviše očekivanja, gde je uvijek tenzija ogromna, gde je sve osim titule propast. I došao sam u jednu atmosferu, tu mi je bilo malo, ono, nisam se pronašao, ja nisam onako za taj neki... Volim tenziju, volim kad je frka, volim kad ima zašto da se čovjek bori. Ono je bilo opušteno da se obezbedi opstanak, da ovaj, ljudi nisu tamo, čak i ragbi, obožavaju ragbi, fudbal, onako usput taj privatnik je uzeo pa je uveo Toulouse i tako. Ali je bilo lepo, bilo, mislim, ja sam mlad igrač, bio u tom trenutku da igram francusku ligu, meni je bilo jako dobro. I sa 20 godina sam imao prve sezone, ne znam, skoro 40 utakmica, odigrao sam odlično. I onda opet te povrede malo, ovo što je ovaj, promenilo pravac i smer onako kako sam ja želeo. Ali eto, to je, ne mogu da kažem ni za jedno mesto, ni za jedan klub. Ostao sam u dobrim odnosima sa svima, u dobrom sećanju mi ostalo, nemam ništa loše da izvučem. Čak i one neke stvari koje su bile loše i koje bih opet... Neka pouka se izvuče odatle i tako da sve u suštini sam zadovoljan. Ali nije još kraj daleko od toga. Daleko od toga. Nego, Projke, molim te, pred kraj mi je kafica, spremi tamo jednu kaficu. Ne. Nije se još dokazao da je zaslužio poklon. Polako. Kaficu već je krenuo da me otera. Toliko sam odosadio. Da, on već... Dobio sam zadatak za sve. Da. Hvala Vernjanu na kafi. Nego... Hteo sam te pitam, igrao si protiv Cristiano Ronaldo, igrao si protiv Zlatana Ibrahimovića, priča se o toj tvojoj utakmici protiv Manchester Uniteda koja je na neki način takođe mogla da te odvede na drugu stranu jer si baš ostavio jak utisak na toj utakmici, možda čak i u Englesku da te odvede. Ako mene nešto sećanje ne vara, mislim da se pominjalo i neki, da su neki engleski klubovi pominjali kod tebe. Da li smo to pričali sad privatno, jer sam ja to negde pročitao, ja to ne znam i više ne znam. Istina, ne mogu da pravim razliku šta ne smem da kažem, šta smem da kažem, znaš. Naši smo šta. Da. Mislim, ja nemam šta da krijem, mene briga, ovaj, iskreno. Što jeste, jeste, što nije. Da lažem, neću, ne volim, nikad nisam. Ako nešto jeste, jeste. Bilo je tada stvarno, išlo je sve, imali smo odličnu sezonu. Posle toga je bilo ponuda iz Engleske, iz Italije i imao sam stvarno i konkretno. Međutim, taj ovaj direktor koji me doveo nije želeo me pustiti, ni po koju cenu. Tad je čak i bilo 10 miliona i 7 miliona iz Italije.
ponuda, međutim, nije teo čovjek da me pusti i bila je Liga šampiona, tad smo bili šampioni te godine i onda je sledeće godine direktan plasman, teo da sačuva ekipu, da niko ne ide, bukvalno ja mislim da li jedan ili dvojica, ne znam da li iko je odnosio, bukvalno. I, ovaj, i ja u to trenutku isto nisam ni hteo ja da presiram nešto, mlad, isto meni je bilo isto da igram, igraću standardno, igraću Ligu šampiona, jedna sezona pola ništa ne menja, odigraću opet i bit će to, neće pobeći. I ovaj, međutim, eto, to je bilo leto, pa je krenulo kako, kako ne treba sezona. Odmah oteraše trenera s kim smo osvojili titulu, isto to je bilo malo nejasno. Pa onda dolazi... Pričamo o Anderlechtu, naravno. Tako je, da. Pa onda dolazi Van Heesbroek. I tu Liga šampiona, okej, okay, jeste, nije, ovamo tamo. Bila jaka grupa, igrali smo Bayern, Paris i Celtic. I ovaj... I povreda, onda je povredio se protiv Celtica, vamo tamo i bila je dosta oscilacija ta sezona, je baš bila dosta oscilacija i ovaj, odražavalo se na rezultate, naravno. Međutim, posle toga opet u decembru sam imao ponudu, opet idem u Spartak i želeo sam da idem stvarno, crveno-belo, Zvezda, to bratski ovaj, klubovi, isto sam to imao želju. I opet direktor me ne pušta, neće da me pusti. I posle dva meseca predsednik ode direktor, da, svi odeš, prodali, da. Da, prodali klub. Da, jeste. Ja isto to mi nisam imao pojma, niti ko je to znao, razumeš, da će, ja sam isto račun, ok, do leta pa ću da idem. I tu se promeni sve i tako je došao Krasnodar, bukvalno nijetkuda. I onda, znaš, ono kad imaš neke ozbiljne ponude i onako, mislim, ozbiljno je ovo bilo, daleko od toga, oni su platili ogroman novac, sve, ništa ja nemam žala ni malo. Ali u tom trenutku, kad je došao, kad me zove menadžer, kaže, Krasnodar hoće te uzme. Ja rekao, ma ne interesuje. Na prvu. Da. I onda posle, kad ono bilo ovaj, razmišljenje i to, i tako sam otišao tamo i bukvalno se spasio, jer da sam ostao, to bi bila totalna greška, ali Anderlecht posle toga baš pao. Ovaj. I... Nije. Ljudi koji su ga preuzeli nisu na renomeu kluba. Ne zaslužuju da vode taj klub. Tipa predsednik je došao i ne znam koliko godina Adidas bio sponsor. Banalna stvar, ali on je odmah klepio i raskinuo, pa odmah doveo Jomu. I tako neke one stvari, rastero sve igrače, tamo ljude koji su bili dugo godina zaposleni, rastero. I onda sve... I to je, opet se vraćamo na ono da kako radiš, tako i dosta te stvari, sve to utiče na rezultat i onda su i oni. Tako da tu mi je bio odličan potez što sam otišao. To mogu da 100% budem siguran. Možeš li mi reći nešto o igračima koje smo pomenuli? Sad si ti pomenuo i Bayern, igrao si i protiv Lewandowskog, mislim da ima negde, sam i fotografiju negde video. Možeš li mi reći nešto o tim igračima? Protiv Ibrahimovića si igrao, znam da si pričao jako lepo o njemu. Da, je bre, igrao si protiv Kristijana dva puta u reprezentaciji. Da, reprezentacija, da. Da, i eto, to me zanima, kakvi su ti igrači, da li mogu oni da se porede, igrao si sa Mitrovićem i sa Vlahovićem, i meni sada, koliko god ja imao simpatije ka njima, meni se čini da oni, ne mogu sada kažem, oni su taj nivo, ali to su igrači o kojima se priča. Igrao si, bar na treningu, protiv jednog ili drugog. Da li možeš da mi kažeš o svakom po nešto, neki tvoj utisak? Pa, prvo, oni su totalno dva različita tipa igrača, barem meni. A drugo sad, Lewandowski, to je... Ne znam, oni su još uvek... Po meni, malo priča za sebe. Jasne, Ibrahimović, naravno, mislim. Ali... mislim da Mitar je već iskusniji mnogo od Ducija i već je naučio da koristi najbolje ono što on najbolje radi. I to se vidi sada i kada to radi, u tome je prejak i jako je nezgodan i nezgodan je za čuvanje i sve generalno, jako dobar napadač. Duci Vlahović ima ogroman potencijal, ali još uvek on, naravno, će i bolje koristiti i biti bolji nego što jeste, jer još je i mlad i isto je on upao
došao u klub koji ima ogromne ambicije, gde je jedna loša utakmica, razapinjanje po medijima i ostalo. Tako da, ali on se super nosi sa tim i on je jako zreo momak za svoje godine i ogroman je radnik, to jako poštujem. I vidim tu glad, bar do sada, da želi još, da se ne zadovoljava time. I to je odlika velikih igrača. I to isto je znak da on može da dosegne do tog levela da su ovi sada. I da su tolike godine. Tako da imamo ogroman potencijal stvarno i ne bih izdvajao sad ni jednog i drugog. I jedan i drugi su odlični, što pokazuje i statistika i sve, i igrači drugačijih karakteristika i kvaliteta. I neka samo oni nas čine srećni, samo neka, što kažu, da trpaju, da daju golove. I pokazali su da mogu da igraju zajedno, to Mister ih je upario. To je bilo iznenađenje za mnogi. Pa jeste, da. Ali Mister je čovjek koji se ne plaši nikoga, koji ima ogromno samopouzdanje i veru u svoje igrače i veru u ono što radi i to prenosi na ekipu. I mene nije uopšte čudilo, čak što više, ja sam očekivao da će to da bude. I ne bi me čudilo da bude protiv Brazila isto tako. Napašćemo Brazil. Tako je. Projketov omiljeni napadač i igrač, tvoj brat, Luka Jović. Za Luku svi pričaju da to što on oseti snaga udarca, preciznost, da to malo ko ima u svetu. Ne pričam za nas, nego u svetu. Jeste, sigurno. Taj period kada je bio u Frankfurtu, mi smo igrali prijateljske utakmice sa Nemačkom i Portugalom. Tako je, bio si protiv Nemačke 1-1, tako je. Jeste. Igrali smo obe 1-1. Da, tako? Da, da. Da. I tu je on bio... Tu je dao gol Nemcima. Jeste. I ja se sećam, stvarno, tu je bio neverovatan. Na treninzima. Ajde na utakmici, okej. Ali na treninzima kad ti vidiš ovako, staneš pa sa strane, pa treniraš s njim, pa pusti ono na one završnice. To je stvarno dar. To što on ima. Leva, desna glava, osjećaj. Tajming. To je stvarno dar. I nije slučajno što je dao toliko golova, nije slučajno što je otišao tamo gde je otišao i zaslužio i sve. E sad, on je mlad momak i u tim godinama, mislim, ja sad pričam kao da sam ja, kao da imam 40 lupom, ali ja znam kad sam ja došao u Toulouse, promeni se sve. Dolaziš iz, potpisuješ ugovor, dobijaš novac, sam si. Sve se to ubrza, ja pogotovo on, to je ne može se poredi ovo i ovo. Znači, potpisuje za Real, toliki transfer, to sve. I sad, nije imao ni sreće, dečko. Nije imao ni sreće u smislu da je jedan Benzema koji je odigrao sezonu života ispred tebe. I tako se je namestilo, ali daleko od toga da je tu kraj. Verujem u Luku i to je neki period teži možda za njega, gde se on sad traži da treba da nađe formu da, i sve to. Ali evo, radujem se, dao je nekoliko golova sad u posljednje vreme za Fiorentinu, jeste, i baš mi je drago. I vidi se koliko mu znači i njegovo proslavljanje i gestikulacije i sve to teško. Pritisak je bio na njemu, on je mlad momak, treba to sve izneti, i komentari ovako, onako, jeste, nije, da li je, jeste. Tako da, puno mu znači, kao svakom napadaču, da daje golove. Tako da, stvarno, ja bih voleo i nadam se. Mislim, drug mi je i kao i svi oni tamo. I verujem da će on da ponovo se vrati kao ono vreme kada igra u Frankfurtu. Si igrao ti tu mafiju, tu igru koju igrati? Jes, kako nisu. To je bio hit, ali to je bio hit na početku kvalifikacije, da. Ono, kad je bilo ono... Azerbejdžan i to. To je baš bilo... To je svađa, to je dreka, to je vika. Sa let 4-5 sati to prođe ovako. Stvarno je bilo top. Ali posle koji sve, posle nekog perioda malo dojedi. Onda dosta, onda pa ovako, onako.
i ovi i promijeni se ekipa, pa ono nije to to, ali izduva se čovjek, ono je bilo novo, interesantno, tu je bila euforija i bilo je lepo. Pa mi kad smo otišli u Japan, to smo igrali po 2-3 sata, ono, i uveče, noću, to ne spavanje, to igraš to po celu noć, ko ludaci. Ko je najbolji glumac? Najbolji glumac? Pa najbolji glumac Gruja, iskreno. Stvarno? To je nevjerovatno. Njemu ne znaš, makaki, nema trika da provadi šta je. On, čak i Gaja je bio tad, ovaj Milan Gajić. I on je isto, što kaže, narodnic mrdinic miriše. Da. Ali... A da li ima glumaca među fudbalerima? Da li te to nervira na terenu? I ako mogu da se vratim na pitanje, da li, na primjer, kad je Lewandowski tu, da li on priča, da li provocira, Ibrahimović, da li te nagazi kad neko ne gleda, kako je bilo protiv Paris Saint-Germaina, ko je tu na tebe ostavi utisak i onda ćemo, naravno, ćeš mi reći nešto, molim te, o, mislim, jedinom poznatom defanzivcu kojeg pratiš na Instagramu, Sergio Ramosu. Ja ga pratim, ja? Da, da. Nisi, zapostavio si malo Instagram. Zapostavio sam malo, da, verovatno. Pa vidi, nema tu, iskreno, svi ovi igrače koji si nabrojao su onako surovi profesionalci u smislu mašine. Ima svoje i cepa i nisam osjetio to. To ima Neymar malo, to ima Di Maria, Di Maria katastrofa. Di Maria je, kad se sjetim, njega pipneš, on se prevrće, skače, dreka jauka. Ali ovi, na primjer, Ibra, kak je Ibra, je Stena, Lewandowski isto, on je ono, surovi profesionalac, nisam čak ono, nije ni mnogo pričao uopšte tokom meča. Šta ja znam, a najveći utisak mi ostavio, eto sad si rekao Sergio Ramos, pratim ga, ali najveći utisak i ovako defanzivca, onako po moje meri, Thiago Silva. Thiago Silva? Da. Tad kad igra u Parizu, stvarno mi je ono ostavio utisak, nevjerovatan čovjek je. Pa evo i sad, koliko ima, 36 godine, 38, ja mislim 38 čak, nisam siguran. Igra u Chelsea na takvom nivou i igra i šampion je. To je nevjerovatan, intelektualno je on jak. Mislim, vidi se po njegovom postavljanju. Ja mislim da on u Parizu dok je igrao, da je on i tako imaš osjećaj da čovjek igra sa 10%. Da se ne oznoji. Ali on je uvek na lopti, uvek je postavljen kako treba. Naprimjer, ja sam stvarno se oduševljavao i tad u tim godinama klinac, gledao sam kako on igra. Mene to stvarno, nekako sve lagano. Nekako je, uvek je u duelu, uvek je na lopti, uvek je pre igrača, ali opet izgleda kao da on to radi sa ono, lakoćom. Nema ono, neke fajta, neke kartona, ne znam ni ja. I on mi ostavio, naprimjer, Sergio Ramos je živac, on je prgav, on udari, on dobije karton, jedan, drugi, svašta. Ovo je bio gospodin, nekako je bio onako, on mi je onako baš pomeri. A pogotovo u tom periodu. Tad je bio u punoj snazi. Tako da, eto, to otprilike šta još znam. Ko je još volao da kuka? Pa ovi, uglavnom, ti Južnoamerikanci, ja, oni da. Vole da... Oni su prgavi jako. Ali najgore ekipa proti koje sam igrao stvarno je ovaj Getafe. Stvarno? Au. Igrali smo Ligu Evrope protiv njih. Pa evo, igrao je Ajax, Duća Tadić, ja ne znam ti priču. Pa oni su od 90 minuta igrali 30 taktika. Oni su se valjali 60. Ali njihov trener je to forsirao. On je tako i na treningu. To je bio, zaboravio sam, onaj crnomanjasti jedan, mislim da je mlađi trener bio u to vreme. Ne znam, stvarno. Da, i ne moram da znam. Mislim, da. Nije mi ono... Niti bi voleo da znam. Brate, bože, sad kad se setim, igrali smo, ma bukvalno samo čekam da svira kraj, pobedili ste, sve okej, ne mogu da... Ne mogu da razgledam. Ne mogu, i rekao sam Maxi posle utakmice, znači šta je ovo, šta vi igrate, čovjek? To je, oni su, da, to oni daju god, to je valjanje, to je vika, to frka, to... Na kontakt svaki, to je... Po 5 minuta prekidi, znači ono, baš ubijanje fudbala, ono. I tako da, eto, tam je utakmica, ono što se kaže,
u najgorem sećanju ostala kao ekipa, kao kako su, način na koji su igrali, baš prljavo, ono, do zla Bog. Dobro, ali dešavalo se da i sudija oseti tvoj start. Ti si na jednoj utakmici oborio sudiju. Čekaj, to je... Mislim da je to Zvezda. Zvezda, da, kad se smeje ovaj Miloš Milićević, voditelj. Da. Pa to je bio debi, ja mislim, šta sam ja tim godinama, ja sam, mene pucao adrenalin, ja bi pregazio, dobro nisam stativu udari. Pa to je bilo neki moment, ono nešto na sredini, ja sam se okrenuo, što pre da se vraćam nazad, nisam ja ni vidio čovjeka, puf, obori ga kao. Ali, adora, to je, mislim, to mi bio debi u Zvezdi i to ja sam goreo od adrenalina, to je, igrao bi tri utakmice i onda ta energija ludačka, nisam ga ni vidio i srušio sam ga, ali stvarno bilo smešno. Ali kada kažeš za Zvezdu, otišao si mlad, ali u tom trenutku si debit je dao Vladan Milojević, je li tako? Jesam u pravu da si kod njega debitovao za Zvezdu, za prvi tim? Ne, debitovao sam za Zvezdu još kod Kristića. A, kod Aleksandra Kristića? Da. Ja mislim da sam imao 17 godina, tako nešto. Kup utakmica je bila nešto Bora Čačak, ja mislim, i tad je stvarno bio... Nekako sam bio u tom periodu kad je bilo generalno, mislim, neuporedivo kao danas Zvezda, što je i tad, stvarno je bila loša situacija. I taj period posle toga došao je Sale Janković, pa je posle toga došao Pinto i onda me on zabetonirao i igrao sam i otišao. Ali nekako se namestilo. Naprimjer, da je Zvezda u situaciji koja je sada, ja verujem da nikad ne bi otišao tada, da mi ne bi dozvolili. Džaja bio, nije hteo da me pusti, naprimjer. Da, ali ti si bio igrač koji najviše vrede u tom trenutku. Da, zato su te i njima je bilo da. Stani Pani, bilo je tad za licencu za Evropu. 1.800.000 je tačno kao falilo za bi mogli da igraju kvalifikacije. I ovi su iskoristili, stisli malo vamo tamo i... I eto, dali su tih 1.800.000 i meni u tom trenutku je bilo isto gde da ostanem, da li da ostanem, dobar je trenutak, jako prvenstvo, i imao sam stvarno, onda sam i ja imao, želeo sam da se probam, da vidim, i eto, i sve se tako nekako, i brzo se i odigralo, čak nisam ni otišao na Marakanu, nisam se pozdravio ni sa kim bukom. Nisi? Da, znači to je tako bilo... Brzo sve, pakuj se, avion, stiže, ideš odmah ujutru, ovo, ono i... A ko je uvek u futbalu? Uvek je. Došao sam u Anderlecht, zadnji minut prelaznog roka. Da sam bukvalno sedeo na ručku i u 4 popodne imam privatni avion, predsednik šalje za Bris. Tako da i to je isto bilo ono... Ali to je futbol, mislim. Generalno, futbol je sad i biznis i te stvari, taj zadnji dan prelaznog roka je uvek takav, manje više. Tako da... Negde si rekao da je tvoj transfer iz Radničkog, Novi Beograd u Zvezdu, bio plaćen fudbalskim loptama, je li tako? Da. Jeste, dogovorili su se da ne jedem džabe. Da. Koliko lopti si vredeo, kao desetak loptika? Šali, dva džaka, dva džaka lopti. Da. Šali se, nemam pojma, stvarno, to je bilo ono kao opreme za trening, sad lopte, šta znam, čunjevi, štapovi. Pa eto, da, prebili su to, toko sam vredeo u tom trenutku. I rekao si da nikad nisi imao sada neke ciljeve, ono kao ja ću biti najbolji na svetu, nego si želao jednostavno da se usavršavaš i da napreduješ kao osoba i kao fudbaler. Pa sad, šta usput dođe. Tako je. I nisi razmišljao o milionima, već samo korak napred. Nikad nisam se vodio time, nikad nisam razmišljao materijalno. Čak sam i da sam razmišljao materijalno, možda bih zaradio i više. Sigurno bih zaradio više nego danas. Jer imao sam dosta da sam i sam odbijao, i kao i sad na kraju krajeva. Ali ne želim izačim i takav sam uvek. Kad nešto radim, dajem se maksimalno. Ne gledam u daleku budućnost, samo u blisku. Interesuje me od sutra šta će da bude. Novi dan, novo dokazivanje, novi trening.
novo dokazivanje. Tako da ovaj, tako se vodim kroz život i kroz sve. Mislim, nekako mislim da ja smatram da je tako pravilno. Sad svako ima svoje, svako razmišlja drugačije, ali ovaj, glavno mi je da nekako ne dođem u situaciju da žalim za nečim. Da kažem sebi, e da si tad radio ovako, ne bi bilo ili ovo. Nemam za čim. Znači, prosto u svakom delu, u svakom od malena kad sam krenuo da igram fudbal do dana današnjeg isto, maksimalno dajem se, ne žalim ni za čim, ne štedim se uopšte i šta bude bit će. Naravno, imam svoje neke ciljeve, generalno imaš neki cilj u životu, ali ti ciljevi su bliska budućnost i koja je optimalno realna. Tako da, ovaj, generalno, ovaj, trudim se da budem skroman u smislu da, jer i materijalne stvari su i prolazne i nisu bitne, ne čine čovjeka srećnim. Ovaj, tako da, hvala Bogu, eto, imam ovaj, porodicu koja me čini svaki dan srećnim, moja žena, eto, srećan sam da sam našao normalnu ženu, ovaj, da funkcionišemo zajedno, da je sve super. Tako da sad ovo imat ćemo dovoljno, bit ćemo zadovoljni, bit ćemo srećni, sve je okej. Okay. Dakle, da gledam u tom smislu, ovaj, opšte, ovaj, daleko od toga da sam nezadovoljan i dosta sam do sada uradio i čime se ponosim i ja i moji. Tako da ovaj, guram napred dalje i nadam se, radujem se novim uspesima, Bože zdravlje. Kada pričaš o tim kratkoročnim ciljima, šta je to? Ideš u nedelju, tako ideš je, nedelju pa na pregled? To je to, upravo to. Idem u nedelju da se pregledam, da se nadam da će biti sve okej, da krenem da treniram. I onda da se nadam. Kratkoročni cilj je biti spreman u januar. U januar. Tako je, to mi je sada prioritet. I ovaj, to ću da se fokusiram, da to bude tako i da će Bog. Tako da, u tom smislu kratkoroči. Čeka li te neki klub u ovom trenutku? Raspituje li se, zove li? Pa ima, ovaj, ima nekih klubova i to, ali ne bih da budem neozbiljan u smislu da pričam nešto bez veze, ovaj, jer ne zavisi od mene, zavisi od kolena, gospodina kolena. Ovaj, tako da, kada budem stao, kada budem krenuo da već sa loptom i da treniram normalno, tad ću već moći da pričam ozbiljnije, do tad je sve, ovaj, nije ozbiljno da se priča, tako da, ali brzo će to, tako da, Bože zdravlja, bit će sve okej. Okay. Još samo jedna stvar, zato što nemam često situaciju i priliku da pričam sa sportistima koji su rođeni u Beogradu, a napravili su nešto u sportu. Ima taj neka priča da deca sa strane imaju veću glad, a ti si iz Beograda i napravio si nešto. Si primetio ti to i da li je to kod tebe ostavilo neki utisak? Pa generalno je živa istina da ima mnogo, mnogo više fudbalera koji su sa strane i koji ne samo su uspeli, nego koji se bave, mislim da, uspeli. Ali uspjeli u smislu da igraju fudbal uopšte i na nekom boljem nivou. Ovaj, ne znam zašto je to tako, da, možda je to tako što ta deca sa strane imaju veću glad. Ali, ovaj, ima dosta, da, koliko dece je uspjelo, ali isto ogroman broj, mnogo veći, koji nije. Jer i oni su se dosta, ja znam koje je to odricanje, kad sam ja bio klinac, koliko njih dolazi sa strane, to im klubovi daju stanove, pa oni zajedno žive, pa nema roditelja, pa ogromno odricanje. I onda poslije kad čuješ, kada uspe, kada dođe do nekog novca i kada krene da se razbacuje, da ovo, da ono, mislim, ne možeš da ne razumeš, jer opet je to davanje oduška nekog. Tako je, taj izduvni ventil i u tom trenutku ti se osjećaš moćnim još kad si mlad. Misliš, ceo svijet je tvoj, ti si taj novac zaradio, ti sad možeš šta hoćeš, svi su ti dostupni, sve može. I onda dosta ljudi se izgubi u tom. E, ja se trudim da ne budem takav i da ne bude to tako i hvala Bogu imam porodicu koji, roditelji moji koji su mi izvedeli na taj put i ovaj, Bože zdravlja, tako ću ja svoju decu. Ovaj,
Tako da, ali stvarno ne znam šta je razlog. Verovatno i jeste, ima istine da se osjeća mnogo veća glad kada dolaziš sa strane. Imaš mnogo veću želju za dokazivanje kad si već tu. Da. Tako da, eto, ima istine sigurno to. Brojke, zaslužio je dečko. Zaslužio je dečko. Ja i da sam mu... se ispričao. Da. Znači, slušaj, ovo za njega nije običaj ovako. Znači, da priča toliko. Da znaš, pričali smo... Opustio sam se maksimalno. Da. Pričali smo u Briselu pre 4 godine, malo više, pred svetsko prvenstvo. Pred svetsko, da. I, i tad nisi bio toliko. I moram ti reći, nije lako bilo spremiti se za razgovor s tom. Nema mnogo tvojih intervjua, izjava. Pa, jeste, da, upravo si. Pa, ne volim. Mislim, generalno, nije ne volim, nego... Nekako nemam, nisam imao želju nikada da ja sad tu nešto da komentarišem, da pričam, da ovo, da ono... Daleko od toga da sam mutav i da ne znam da govorim, ali nekako nisam to novine i... Naravno, ispoštujem svakog uvek, kogod me pozove, trudim se da ono, izađem u susret maksimalno, ali isto tako se trudim da imam svoj život, da imam svoju privatnost, da ono, neki svoj mir, mislim... Ali dobro, bilo je tu svega, imalo je, dovoljno, koliko treba. Neće. Okej, okay, sve razumem, poštujem to. Šta hoćeš, vidi koliko sam ti se ispričao. Jeste, istina. Ispovedio sam ti sad. To je istina. I htio sam još nešto ti kažem, ali sam zaboravio. Uglavnom, zahvalnost Fashion & Friendsu koji je sa Dečko Carom napravio tu kolekciju za ovo svetsko prvenstvo. Možete uzeti te majice i tu kolekciju koja je posvećena reprezentaciji Srbije i svetskom prvenstvu na web shopu, možete uzeti u radnjama Fashion and Friends-a, između ostalog i u Rajićevoj u kojoj snimamo ovaj podcast. Tu možete kupiti možda i TV za svetsko prvenstvo. Ja sad ono, pričam to pred Urošem koji će gledati na... koji je igrao prošlo, bio na prošlom, sad će gledati. Uglavnom, poklon za tebe, neki Duksić, eto. Pa možda da. Kad bude bilo neke situacije, možda da iskoristiš. Hvala ti mnogo. Hvala, želim ti da godinama unapred igraš utakmice i eto, želim ti, znam da ti sad najvažnije zdravlje, a da ćeš ostalo yes. izboriti se sam. Slažem se. Tako je. Hvala ti mnogo. Hvala Urošu Spajiću, reprezentaciju Srbije, fudbaleru. Hvala Mercurix tipu, hvala Gigatronu, rekao sam vam za TV, otvorili su novu radnju u Rajićevoj koja je mnogo veća. Hvala Vernjanu na kafi, hvala Fashion Friends i Dečko Caru i eto, vidimo se sledećom prilikom. Pozdravljam vas, hvala mnogo što ste bili tu. Pozdrav.